ovde je ograda, dotle je 1. maj, a odavde je predškolska ustanova Čkajova Zmaj ili Prvomajski cvet. Ovde je napravljena kapija, ali ne znam koji će se putem stizati do ove kapije. Ovo nije put. To će biti zatvoreno. Jednom sam rekao da će ovaj kej biti u pritvoru. Osim ako jednog dana budu napravili za šetnju, inače. Vozilo ovde neće moći. Možda samo helikopter od vasku. Nešto.